Ja nas u drugoj epizodi, nemoj Andermane da me ubiješ, molim te. Ne gledam te. Dobar Enderman. Dobar, ajde, pali. Tako, dobar Enderman. Enderman. Idemo dalje, crafting table. Gde još ima čestova, da se setim. Ne znam gde su još čestovi. Ali, nadam se da ću naći još koji. Mislim, znam da je njih puno, ali pokušavam trenutno da se setim koji mi je najbliži. Mislim da ono tamo. E, mislim da znam gde je jedan. Sad ne znam napamet gde su dobri čestovi, ali uglavnom znam gde su čestovi. Idemo vabu. Trči, trči, trči. Problem je samo što nas jako malo. A, what the hell? Susu. Je, slajmo. Omaga, aha, da, to je grom. E, ovde je parking, ja mislim. Trebalo bi da je ovde parking, a mislim, jeste, znam da je jedan čest. U ovom crnom autu ili u plavom. Aha, tu je. A bjaži! Nije fjar. Kako ću ja sada... A, bjaži. Pomeri se. Znači da uzmem. A nije fjar. Tako. Mogu ja da... Iron Sun! To je vjerojatno promenio, ne veze, to je dobro isto. Idemo dalje. E, ovde ne znam šta ima. Ovde nikad nisam čak ni bio. Evo česta. Ništa mi je dobro. U stvari trebam još len. Ali uzet ću ja sve, da ne bi ovaj ostao. O, sam jak! E, ovde, evo ga. Jo, ja sam sad zaboravio kako se ono tu penje. Kako se tu... Da. Ne, ne može ovde. Kako sam se ja tamo popio? E, u stvari znam kako ćemo. Neće se uspeti. Šš, ovuda, ovako, aha, znači ovde. Ovako, e, pa da. Ovde, sada. Evo ga! Ajde, opa. Ja sam, moram da čučim stalno, pošto malo laga. Ne, nemoj da padneš. Piš, sam tom. Noću da pobacim, to mi ne treba. Zašto? Šta bi? Eee, završilo se. A, dobro, eto, to bi bilo sve. A, on je umro. Ha, pobjeda. Čak, ja imam sad... Ne, sram je. Eto i ovo. Pa, to bi bilo sve. Nadam se da ste uživali. Subscribeujte, lajkujte i pridružite se. Poz!